šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30 radnim danima. Najbolji estetski plastični hirurg Darko Hvala. Miloševski, dobro Hvala. Jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, ja sam sada, kao što sam i pričala sa mojom prethodnom gošćom, mnoge teme sam obrađivala u ovom jutarnjem programu. Pričali smo koliko su neke stvari loše kada je sama psiha i psihologija i dece i omladine u pitanju. Mnogi se ugledaju na društvene mreže, mnogi gledaju ono što je na društvenim mrežama. Tu su mnoge lažne stvari. Pa čak i kada je ljubav u pitanju, pričali smo i o ljubavi i videli smo šta nas očekuje do samog kraja ovog meseca. Izgubili smo negde pojam o tome šta je lepo, šta je normalno, šta je prirodno, šta treba raditi, a šta ne treba raditi. Ti si neko od zaista retkih doktora koji kaže mera, Absolutno. Ukus i ništa preko toga. Ali kada nismo zadovoljni sa, ajde da kažemo, evo sada je i dalje leto, iako ulazim u samu završnicu leta, kada nismo zadovoljni sa svojim fizičkim izgledom, treba raditi neke stvari, ali to na tako lep i suptilan način treba naći pravog doktora, kao što si ti, koji će da, ukoliko sami ne znamo da nađemo meru, da nam kaže. Ali evo, ukoliko nismo zadovoljni, da se skinemo u kupaći kostim, recimo, šta treba da uradimo? Evo ovako, prvo hvala vam na pozivu. Jako mi je drago što sam ponovo na vašoj televiziji. Da se nadovežem na onaj tvoj uvod što si imala oko društvenih mreža. U virtualnom svetu ne postoji filter. Znači, čuli smo za Google doktora. Čuli smo za da se pacijenti leče preko Google-a, da čitaju terapije, dijagnoze. Sami sebi kupuju lekove. Apsolutno, sami sebi kupuju lekove. Sami prepisuju. Da. Edukuje se o takozvanim forumima. Znači, tu ne postoji filter. Jednostavno, promet informacija je fluidan. Kako i na društvenim mrežama, tako i na tim platformama. I sada tu se postavlja pitanje ko to plasira. I da se ponovo, da malo preokrenemo temu, nije bitno šta se kaže, nego ko kaže. I da li ta osoba ima kredibilitet i uticaj kod određenu ciljnu grupu. E sad, što se ovog drugog dela tiče? Ali o tome malo ko razmišlja da prosto neke stvari koje su plasirane na i tim društvenim mrežama i na internetu i nije važno, da to postoji razlog zašto je tako. I da postoji ciljna grupa. To je komercijala. I to je komercijala, apsolutno. I dolazimo do one sentence ili to je možda neki light motiv današnjeg življenja. There is no business like show business. To je show business. Sve što se slika, što se snima, što se fotografiše, što može da se edituje, sve što može da se koriguje, a nije tako, to je show business. Apsolutno. I to trpi i to treba da postoji u određenoj meri. Ono što bi mi, ja sam pomno pratio ono što ste sa prethodnom gošćom razgovarali, ono što recimo nama kao društvo i kao ljudi nedostaje, i recimo ta samokritičnost, da razmišljamo o svojim postupcima, da otrgnemo sujetu, ljudsku sujetu, profesionalnu, neka postoji. To je verovatno nešto što će nas učiniti boljim. Tako je. To je kompeticija koja je izdržana, koja ima svoj cilj i koja opravdava svoje postojanje. Što se kupaće kostima tiče. Da se mi vratimo na kupaće kostima. Na kupaće kostima. Rekonstrukcija tela je isto tako pod opsegom, da kažemo, plastične estetske hirurgije. Sve ono što nismo mogli da uradimo sa životnim stilom, sa načinom života, sa treninzima, sa izbalansiranom ishranom, da imamo određeni unos kalorijski i određeni deficit kalorijski, dolazimo do, ukoliko pričamo o hiruškim tehnikama, do nekoliko operativnih hiruških tehnika, evo, izdvojit ćemo liposukciju. Dobro. Za to smo svi čuli. Kada treba da se radi liposukcija, u kojim uslovima? Ono što ja moram zaista da napomenem, ne samo i ženama, muškarcima, mlađim, starijima, nije važno. Mnogi danas razmišljaju
doktora traže na internetu, apsolutno, sami sebe prepisuju terapije i to je istina, ali istina je i to da mnogi idu za cenom. Dakle, biraju doktora na osnovu cene. To je apsolutno pogrešno. Jer vrlo često se dešava da kada je ne platiš na drini, platiš na ćupri, kako kažu, da je to negde čak i merilo odabira lekara. Ovo su ozbiljne stvari, bez obzira što nama kada evo sada i ti kao lekar kada kažeš liposukcija, to nam ne zvuči ništa hiruški nešto mnogo zahtevno. Ali u svaku operacija je opasna. Danas je, ako postoji neki pozitivan benefit tog te globalizacije, tih globalnih mreža, platforma, je što je svaka informacija dostupna i do svake informacije vas deli enter. Znači, vi možete da proverite koliko košta preparat, koliko košta okvirno. I kada vidite da neko to radi ispod pazarne cene, onda tu nešto nije u redu. Znači, to je to konstruktivno razmišljanje i konstruktivno korišćenje društvenih mreža, sve ono što internet kao civilizacijska dobit je ponudilo čovečanstvu, možemo da izvučemo, to je ono, znate, od svakoga uzmete ono što je dobro, a odbacite ono što ne valja. Treba samo znati odbaciti ono što ne valja, ali evo, naše misije su tu da vam kažu šta treba, šta ne treba i šta valja i šta ne valja. Kako izgleda ta sama liposukcija i u kojim situacijama se savjetuje da se radi, u kojim situacijama se savjetuje da se ne radi? Odlično pitanje ste postavili. Liposukcija je operativna, znači, tehnika. To je operacija koja, eventualno, ukoliko se rade male anatomske regije, može da se uradi u lokalnoj anesteziji. Uglavnom se radi u totalnoj anesteziji. I postoji još jedna specifična anestezija koja se daje uz te totalne anestezije, da kažemo. Pričat ćemo malo i o tome. Šta je najbitnije? Najbitnije je da definišemo prvenstveno šta je liposukcija kao tretman. Liposukcija je hiruška operativna metoda sa kojom se otklanja višak masnih naslaga kod pacijenata, kod kojih svi alternativni ili primarni metodi, životni stil, trening, nisu dali nikakav efekat. Znači, ajmo tako da kažemo, terminalna faza ili ono došla voda do poda. E sada, ono što ste isto jako dobro kao pitanje postavili je ko treba da uradi liposukciju? Možda je jedna jako specifična operacija gde tačno moramo da pozicioniramo, odnosno da targetiramo pacijenta, jer postoje takozvani adekvatni i neadekvatni pacijenti. Šta to znači? Adekvatni pacijenti prvenstveno moraju da budu kompletno fiziološki zdravi. Po svetskoj literaturi, za idealan pacijent koji bi se podvrgao takvom estetskom intervencijom, to je liposukcijom, računaju se osobe koje su na uzrastu od, to je znači sada neka globalna statistika, između 30 i 35 godina, koji su kompletno zdravi i kod kojih telesna masa nije povećana za više od 10 kg. Znači između 5 i 10 kg. Ekstremno gojazni pacijenti ne smeju to da rade. Znači, kada tačno pozicioniramo ko je kandidat za liposukciju, kada ga lepo edukujemo, kada shvatimo da i sa suprotne strane pacijent ima objektivna i realna očekivanja i samosvest o promeni životnih navika nakon same intervencije, onda imamo 100% učinak da će i pacijent biti zadovoljan i da će operacija biti u potpunosti uspešna. Ali često se dešava, to ti najbolje možeš da posvedočiš, pošto radiš po celom svetu, da upravo dolaze pacijenti koji nisu toga svesni i dolaze pacijenti koji imaju zaista nerealna očekivanja, a imaju nerealna očekivanja upravo iz tog razloga, ali se potpuno na pogrešan način edukuju, vide neke stvari i očekuju takve rezultate. Sigurna sam da si u svojoj praksi imao da ti dođe pacijent i pokaže ti sliku nečiju i kaže ja hoću ovako da izgledam, a to je nemoguće. Nemoguće zato što prvenstveno taj pacijent ili ta pacijentkinja nema te gene koje pokazuje. Ako uzmemo ono što se na tim društvenim mrežama generalno i globalno plasira i ta estetski model koji je tamo pod nota bene, onda plastični hiruzi ne bi imali posla. Tamo su svi savršeni. Tamo sam i ja savršen, tamo ste i vi savršeni, a u realnosti to je šarena laž, to je celofan. Gledao sam, ja konzumiram Instagram,
Međutim, bila neka devojka, čini mi se, iz Hrvatske influencerka, koja imala, reklamirala neke preskupe, lepe čizme zimske. I ona kaže, kaže, ovo sad da vam pokažem šta je laž. Ona svuče čizmu i vide se sportska čarapa koja je za kućnu varijantu, koja ne ide, ali kada se to pokrije, kada se to našminka, kada se to zapakuje, to je marketing. Upravo tako. I sve se vrti oko marketinga. Sve se vrti oko marketinga. Ali kada pričamo Međutim, o pravim stvarima... Međutim, marketing koji ima vrednost i sadržaj i koji može je prepoznat, apsolutno tako. Da se iskoristi na nešto dobro. Rekli smo sada za liposukciju, u kojim situacijama isključivo sme da se koristi, barem pravi lekari kao što si ti je koriste, ali postoji, to je hiruška metoda, ali postoji i razne nehiruške metode. Čuli smo i za lipolizu. Šta je to tačno lipoliza? Lipoliza je invazivna nehiruška metoda gdje se u masnom tkivu aplikuju lipolitici, odnosno to su supstance fosfatidil holin i L-karnitin. Dobro. Jednostavno rečeno topače masnih naslaga. Pričamo o bukvalno minimalnim korekcijama. Znači ne pričamo negdje gdje treba da se otopi više od 5 do 10 kilograma, nego minimalne korekcije kod pacijenata koji apsolutno nisu kandidati za liposukciju i žele da bukvalno dovedu do savršenstva. Postoji procedura na koliko vremena se to radi, uradi se jedan protokol, pripremi se pacijent, objasni mu se sam protokol, što je jako bitno, mora da se rade u sve intervencije u zvaničnim ordinacijama, pod stručnim nadzorom, i kod licenciranih lekara. To je najbitnije. To je najbitnije. Da kada se bilo koja intervencija radi, po koliko god ona bezazlena ili rutinski izgledala, pa čak i kada biramo i stomatologa, koliko god nekome je delovala, apsolutno. Moji mentori pričali, ne postoji mala i velika operacija, postoji samo uspešna i neuspešna i operacija i neoperativna metoda. Apsolutno. E sada, ono što je, ja se nadam da će to zaživeti barem na našim prostorima, pošto moje lično mišljenje, koje možda ne bih trebala da iznesem, ali evo izneću, da su naše žene počele zaista da preteruju u mnogim stvarima, da kada je ta estetska medicina ili lepota, da smo se tu potpuno onako malo, da smo prešli granicu ukusa, i da sve to što je, ajde da kažemo, veštačko, da ćemo negdje da ublažimo sa tim nekim prirodnim. Vi ćete estetski hirurzi imati svakako posla. Da li stavljali ili vadili, vi ćete imati posla. Koliko god sad ovo u ovom trenutku zvučalo ovo sada što sam rekla, ali nije ni važno. Što mene zanima, šta je to taj lipotransfer? Često čujemo da sada mogu čak i grudi da se urade, ne mora to da bude silikon, nešto veštačko, ne mora da bude implant, može da bude nešto što je mnogo prirodnije, da su to neke naše masti, kako to izgleda, kako to funkcioniše, to je sve nešto mnogo prirodnije i ja se nadam da će to sve zaživeti kod nas. To i živi kod nas, apsolutno živi, znači to je jedna standardna i konstantna procedura koja se izvodi. Liposukcija je jedan tip operacije. Lipotransfer je faktički druga operacija. Dobro. Ukoliko postoje indikacije i ukoliko postoji realna želja kod pacijenata i lekar pristane da uradi to, znači nakon liposukcije, nakon vađanje sopstvene masti, ta se mast obradi specijalno, u specijalnim kontejnerima i sada rekonstruišemo, odnosno imamo taj liposculpture ili rekonstrukciju tela. Tamo gdje nedostaje, jer jedan od postulata plastične hirurgije je izvaditi to što je višak, nadopuniti tamo gdje je manjak. Lepo zvuči. Prednost samog lipog transfera je što izvađena i obrađena mast predstavlja autologno tkivo. Tkivo na kojem mi ne možemo da dobijemo nikakvu alergiju, tkivo koje je naše. Tkivo koje naš organizam ponovo prihvata u potpunosti 100%. Može da se koristi za različitih regija, može da se koristi za konturisanje lica, za peglanje nekih iregularnosti na same kože. Znači, bukvalno kao jedan, tako da kažemo, biofiler.
Nažalost, došli smo, evo, kolegi me upozoravaju, pričaju mi, došli smo do samog kraja, moramo da završimo ovaj jutarnji program. Darko, drago mi je što si ovde u Beogradu. Znam da ti putuješ po celom svetu i uvek mi je teško da svaki put kada se čujemo gde si, nisam tu, ovde sam. Tako da, drago mi je što si u Beogradu i što ćeš biti još neko vreme i što ćemo se viđati u budućnosti, pa da daješ našim gledaocima ovako divne i fantastične savete. Sa ovom pričom bih završila ovaj naš jutarnji program. Budite zadovoljni sami sa sobom, koristili šta god da koristili, da li društvene mreže ili estetsku hirurgiju. Imajte meru u svemu. Upravo tako. Nađite balans i imajte meru. A ti si savršen za to. Hvala ti. Hvala.